10 dana priprema, sve što smo hteli da sprovedemo, sproveli smo, tako da što se tiče nekog treninga i utreniranosti, spremni smo. Sad, da li će ta forma izaći na ovim olimpijskim igrama, ja se nadam da hoće. Kao što je Boris rekao, mnogo toga zavisi od žreba. Ja očekujem malo povoljniji žreb nego zadnje dvoje igara gde sam ispao od polufinalista i to sve za jedan poen. Nadam se tu malo više sreći i nadam se nekom plasmanu među 16 četvrt finale, bi bilo sjajno. Sve je to mnogo daleko, treba proći prvo kolo, pre svega dolaze mnogo jaki igrači već u prvom kolu, posebno pošto sam nosio ovog puta među 32. Ne znam, sutra ću mnogo više moći da kažem kad budem vidio žrebu.